Dobro jutro vama u studiju i vama poštovani gledalci. Privredna komora Srbije i USAID projekat za bolje uslove poslovanja pokrenuli su besplatan internet portal www.poslovanje.ers koji je namenjen privrednicima, malim i srednjim preduzećima, ali i svima onima koji nameravaju da uplove u preduzetničke vode. O tome razgovaram sa Natašom Kecman iz Privredne komore Srbije. Dobro jutro. Dobro jutro. Šta portal tačno donosi privredi, budući da je ovo besplatan portal i svim privrednicima omogućava da se informišu? Cilj portala jeste da na jednom mestu objedini sve informacije koje su privrednicima potrebne za poslovanje. Odnosno, naša želja je da privrednici sa našim portalom započnu poslovni dan. Ovo je suštinski besplatna podrška poslovanju malih i srednjih preduzeća, ali i pruža informacije svima koji nameravaju da uplove u privatne, odnosno preduzetničke vode. Upravo tako. Najveći deo informacija jeste posvećen upravo postojećim malim i srednjim preduzećima, međutim takođe i lica koje su radno neaktivno, odnosno žele da započnu sopstveni biznis, kao i poljoprivredna gazdinstva takođe mogu da nađu informacije koje su im potrebne za poslovanje. Koje sve sekcije portal sadrži i da li se portal svakodnevno ažurira? Portal se svakodnevno ažurira. U ovom momentu imamo dve baze u kojima privrednici mogu besplatno da oglase svoje profile i da pronađu partnere za saradnju iz zemalja. Ceo svet je pokriven ovim bazama. Takođe, postoji forum privrede o propisima gde privrednici mogu da iskažu svoje stavove vezane za probleme na koje nailaze vezano za zakonsku regulativu koja postoji, ali takođe i da komentarišu propise koji su u proceduri. Jedan deo portala posvećen je i CE označavanju gde privrednici mogu da nađu sve informacije vezane za svaku grupu proizvoda koja podlaže zahtevu CE označavanja. Takođe, privrednici nam mogu postaviti bilo koje pitanje vezano za njihovo poslovanje i u roku od 48 časova mi dostavljamo odgovor. Napominjem da su sve ove usluge besplatne. Međutim, deo portala na koji smo najviše ponosni jeste posvećen izvorima finansiranja, gde privrednici pored edukativnih sadržaja uobičajene baze finansijskih institucija koje posluju u Srbiji, takođe mogu da unesu pokazatelje svojih finansijskih izveštaja i da dobiju analizu novčanih tokova i finansijskih racija. Takođe, ono što je potpuno jedinstveno kod nas u Srbiji jeste filter za programe finansiranja. Naime, Privredna komora Srbije raspolaže bazom svih programa finansiranja, znači i komercijalnih institucija, ministarstava, fondova, agencija. U narednom periodu planiramo proširivanje ove baze i na programe lokalnih samouprava. Izborom određenih kriterijuma, na 7 pitanja se odgovara, privrednik dobija listu tačno onih programa finansiranja koji su njemu potrebni za poslovanje. Vi planirate u narednom periodu, tačnije do kraja marta, da srpsku verziju, pored srpske verzije, napravite i englesku verziju ovog portala? Upravo tako. Do kraja marta će biti pušten u rad i engleska verzija portala. Takođe želim da naglasim da ovo nisu jedine sekcije koje će biti na portalu. U skladu sa izraženim interesovanjima privrednika, mi ćemo portal dopunjavati sa onim temama koje su njima bitne za poslovanje. I da li osim što ovaj portal doprinosi privrednicima, da li ovaj portal znači i Privrednoj komori Srbije? Da, svakako, Privredna komora Srbije postoji zbog privrede u Srbiji, prema tome naša želja je da na jednom mestu objedinimo sve informacije, da im maksimalno pomognemo da što lakše i što jednostavnije dođu do svih informacija koje su im potrebne za poslovanje. Hvala vam što ste govorili za televiziju Pink i novim informacijama. Hvala vama. Eto, čuli ste, Privredna komora Srbije i USAID projekat za bolje uslove poslovanja napravili su jedinstven besplatan internet portal www.poslovanje.rs i ukoliko ste privrednik ili planirate to da postanete, već sada i posjetite ovaj sajt.